Kako objasniti deci da se svi mi po nečemu razlikujemo i da je svako poseban? A jedan od načina bi mogao da bude zabavna edukacija kroz priču i pesmu. Upravo je ove metode koristila paraćinska književnica Biljana Stanisavljević, koja je đacima prvacima čitala odlomke iz knjige Žarko Buba Marko. Naime, u gradskoj biblioteci dr. Vićentije Rakić održana je edukativna radionica Susret sa piscem, kojom je praktično obeležen Nacionalni dan knjige. Svidala mi se mnogo jer lepa je i u priči se spominje drugarstvo i ljubav i podržavanje. Baš je lepa. Sviđa mi se. Bila je super. Autorka ovog dela kratko nam je opisala svoju knjigu namenjenu deci i koje muke muče Žarka Bubamarka. Ja sam u svet Bubamara prenela i dobre i loše ljudske osobine, tako da deca mogu lakše da razumeju o čemu se radi. Žarko Bubamarko u svetu crvenih Bubamara doživljava razne zgode i nezgode zato što se ne uklapa u model crvene boje. Živimo u doba modernih tehnologija i eri digitalizacije, a kako bi se deci usadila navika da češće čitaju knjige, učiteljica prvog razreda osnovne škole Stevanja Kovljević, Tatjana Spasić, kaže da redovno posećuju gradsku biblioteku u sklopu svojih nastavnih aktivnosti. Jedna nova generacija, tradicionalno krećemo sa druženjem sa bibliotekom, znači od prvog razreda i otprilike jednom do dva puta u mesec dana dolazimo da razmenimo neke knjige i održimo neke časove u biblioteci. Samim tim smo želeli da ugostimo i pozdravimo našu dragu pesnikinju i pisca i da se družimo sa njom i njenim književnim delom. Prvacima se jako dopala priča o Žarku Bubamarku, a kroz knjigu se provlači više različitih tema, koje književnica Biljana objašnjava deci na veoma zanimljiv način. Svaki pisac koji piše za decu mora da zna da knjiga mora da bude i zabavna, i duhovita, i poučna, a takođe i način na koji će da im je predstavi. Ja uvek nosim lutku sa sobom i Žarko mi mnogo pomaže. Pričam sa decom, čitam im odlomke iz knjige, pevamo pesmu koja je na početku knjige koja govori o Žarku, kroz livade poezije šetao se nikad nije, takav da sa faca Marka upoznajte brzo Žarka. Mališani su bili ne samo oduševljeni interpretacijom književnice, već su nakon čitanja priče o ovoj žutoj Bubamari naučili i nešto poučno. Da se ne rugamo jedan od drugim. Naučila sam da nikad ne trebamo da bežimo od kuće i da uvek trebamo da pomognemo drugima i da ih ne ismejavamo. Da ne treba nikada da se rugamo nekom. Naučio sam da treba da budemo dobri drugari. Da se družim sa svima. Da ne čujem šta da drugari pričaju o meni, što me vređuju, nego da čujem samo ono što pričaju dobro i da pomažem drugarima. Da se ne vređamo, da ne bešamo. Pored obeležavanja Nacionalnog dana knjige, 28. februara obeležava se i Dan Narodne biblioteke Srbije, koja je ove godine proslavila svoj 191. rođendan.